Poštovani prijatelji i dragi kokreatori, evo danas ćemo naučiti nešto novo, nešto korisno, što će svima znači koristiti i što će svima donijeti poboljšanje i napredak u životu. Znači, imate USB punjač i USB kablu, a treba sa tim napuniti telefon. Evo načina kako sastaviti USB kablu sa USB punjačem. Ovo je jedan običan USB punjač, jako prost. USB priključkom, a ovo je USB kabel. Naravno, na drugom kraju se nalazi USB mikro. I onda treba, znači, jednostavno staviti, evo, pogledajte, ovo u ovo, ovo drugo u telefon, i jako prosto, znači, ovo se udene u telefon i vi punite telefon. A da ne zaboravimo, ovaj drugi deo se udene u struju. I ako nemate struje, ne možete ni da napunite telefon. Ja mislim da sam vam mnogo pomogao, ovo je jedan koristan savjet. Svi će moći da napune telefon, naravno ako imaju ove dve stvari. I telefon, naravno. Hvala, dragi kokreatori, to je bilo sve.